istinita priča o petogodišnjem dečaku koji je umirao od raka pluća. I već kada je bio u svom podmaklom stadijumu, vreme provodio sa medicinskom sestrom koja mu je bila dodeljena da vodi brigu o njemu. I ona ga je jako zavolela, često bi ga grlila, pričala mu priče. Međutim, tako njegova majka koja je bila veoma osvedočeni i posvećeni hrišćanin, bi ga tešila i pričala mu o Bogu, pričala mu o nadi koja postoji u Bibliji, o večnosti i o nebu. I jednoga dana, tako dok je Gracie, njegova medicinska sestra koja je vodila računa o njemu, čula je nešto vrlo neobično od njega i došla je majici i rekla je, znaš, on stalno priča o nekim zvonima, da čuje nebeska zvona i nemoj da se uplašiš, ali tako kad oni poodmaknu svoje bolesti, oni počinju da haluciniraju i on vidi stvari koje mi ne vidimo i čuje stvari koje mi čujemo, tako da to je jako teško za jednu majku, ali nemoj da se brineš. I onda se majka približila svome malom dečaku i zagrlila ga i rekla je, ne Gracie, on ne halucinira. Ja sam mu rekla kad mu je teško, kad je u velikoj boli, kad je uplašan, da zažmuri i da dobro sluša. I da ako bude pažljivo slušao, da će čuti nebeska zvona. Nebeska zvona koja naglašavaju Božji dolazak, koji naglašavaju večnost. I onda je rekla Gracie, on je čuo nebeska zvona. I zaista mladi dečak je za nekoliko dana i umro i kažu da je do kraja govorio o nebeskim zvonima koje čuje, jer mu je to bila jedina nada i njemu i njegovoj majici. Da li je nebo zaista stvarno? Da li je naša nada u večni život, nada u bolje sutra koje ne možemo ostvariti ovde, makar ne u potpunosti? Da li je to zaista stvarnost ili samo jedna nada, jedna mašta, neostvareni san tužnog čoveka na planeti Zemlje? C.S. Lewis, poznati hrišćanski pisac i teolog iz 20. veka, je rekao, mi se danas jako stidimo i da spomenemo nebo. Mi se plašimo ruganja opiti na nebu. To je jedan američki izraz, pie in the sky, koji oni koriste da kažu, eto, tako mi pričamo lepo o nebu, tamo nas samo čekaju pite, jer tako i lepe stvari, ko što je Branko Kockica rekao, tamo su kuće od čokolade, tako i prozori su od marmelade, ne govoreći o nebu, nego o dečjem carstvu, ali otprilike tako su se Amerikanci rugali onima koji veruju u nebo. I on kaže, mi se plašimo ruganja opiti na nebu i da nam ljudi kažu kako pokušavamo da izbegnemo dužnost, da načinimo srećan svet ovde i sada. I onda nastavlja, kaže, ipak, pita na nebu ili postoji, ili ne postoji. Ako je nema, onda je hrišćanstvo laž, jer ova doktrina prožima čitavo hrišćanstvo. Ako postoji, onda je istina i kao svaka druga mora biti suočena, bez obzira na to da li je korisna na političkim sastancima ili ne. Dakle, nije politički ispravno pričati o nečem boljem što će biti u večnosti, jer tako, oni hoće da obećaju ljudima da će sada biti bolje, jer tako. I oni kažu, nemojte da se branite večnošću, sada napnite rukave. On kaže, šta god je situacija, šta god je politički ispravno ili neispravno, podobno i nepodobno, to nije bitno. Pitanje je, da li postoji nebo? Ako postoji, onda treba da ga ozbiljno uzmemo u obzir. Šta kaže Biblija o nebu? Od prve Mojsijeve pa sve do Otkrivenja, najsnažnije obećanje svih pokolenja je bilo da će Bog jednom uspostaviti opet onu izgubljenu harmoniju koja je još
u Edemskom vrtu ostala, kada su Adam i Eva sagrešili, kada su napustili Edemski vrt, napustili harmoniju Božjeg prisustva i poretka koji je Bog postavio, od tada čovek čezne za nečim boljim, jer nikad nije bilo dovoljno dobro. Nikad nije bilo onako kako je Bog želeo da bude i zašto smo stvoreni, jer tako, uvek je nešto falilo. Na samom početku Bog je stvorio sve savršeno. Tako, kad čitamo izveštaj o stvaranju, Bog stvara i onda kaže, okrene se i kaže, gle, beše dobro. I onda beše dobro veoma, jer tako zadnjeg dana stvarno. Sve je bilo predivno. Međutim, čovek pada u greh, remeti Boži plan sa ljudima, remeti sudbinu ljudskog roda, čovek napušta Božje prisustvo, napušta Edemski vrt i smrt počinje da vlada ovom planetom, kao što je Bog i upozorio čoveka. I od tada, od samog početka, čovek, koliko god uspešan, koliko god neuspešan, i srećni i tužni moraju da se susretnu sa ovom neizbežnom činjenicom, da će jednog dana umreti. Već u Edemskom vrtu Bog je dao obećanje o obnovi, mi smo o ovome govorili, o onome ko će biti rođen od žene, ko će stati na glavu zmiji, ko će uništiti tog Sotonu koji je začeo to zlo. I mi smo jutros govorili o Armagedonu. Tako. I u Delima apostolskim 3. poglavlju 20. stihu mi čitamo o tome kakva je bila nada prvih hrišćana. Tekst kaže i da pošalje napred narečeno vam i Hrista Isusa, kojega valja, dakle, nebu da primi do onoga vremena kad se sve popravi. Dakle, oni su se nadali, oni su verovali da je Isus vaskrsao u nebu. To je bilo isto u centru, jer tako, njihove religije, ono što je pokrenulo crkvu. Isus koji je umro, on je i vaskrsao. Međutim, ni tu nije bio kraj. Oni kažu, on je vaskrsao i on je otišao na nebo. Ali samo dokle? Do onoga vremena kad se sve popravi. Kao što tekst kaže, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte, mnogi su stanovi u kući mojega, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto i kad otidem i pripremim mesto, šta tekst kaže? Opet ću doći. Znači, Isus je otišao da pripravi mesto, da sve popravi. Znači, kao jedan stari auto kad se pokvare, jer tako niko ne voli da ima stari auto. Jer tako, svi volimo da ga popravimo. Ja sam skoro morao da idem kod majstora da popravljam. Ništa značajno. Ali tako je dobar osjećaj kad dođeš kući pa sad više ne klati onaj auto, pa pali kako treba, jel tako? Pa osjećaš se sigurno, radi dobro, ne moram da brinem. Mi se svi tako osjećamo, kao u jednom starom autu na ovoj planeti, koji sve se više i više klati, koji sve više i više troši goriva i ulje i sve curi na sve strane i pitamo se da li će ovaj auto izdržati do kraja. I zato je nada svih hrišćana bila, jeste, Isus je umro, Isus je vaskrsao. I to je snaga, to je ono što pokreće našu crkvu. Međutim, ono čemu se najviše nadamo jeste da je on otišao tamo samo za jedno vreme da popravi stvari. I kad sve popravi, onda kaže, kao što Bog govori ustima sviju svetih proroka od postanja sveta, jer tako, on će doći. Dakle, čekaju na rečenoga Hrista da dođe nazad, jer je otišao samo do vremena da popravi. Onda kaže, od postanja sveta je ovo bilo šta? Obećanje svih naraštaja da će Bog doći po svoj narod, da će spasiti narod, da se nećemo večno voziti u starim kolima, da smrt nije sudbina čoveka. Kao što je jedan filozof rekao, ako Bog ne postoji, onda je smisao života čekanje smrti. E to je zaista grozna činjenica, to je ono između ostalog što je mene gurnulo u razmišljanje o Bogu pre nego što sam i znao za Bibliju, pre nego što sam krenuo u bilo kakvu hrišćansku crkvu, to su misli koje su mene pogađale. Da li je smisao života smrt? Da umremo? Međutim, Biblija kaže, Isus dolazi po svoj narod. Druga Petrova kaže, ali čekamo po obećanju njegovo novo nebo i novu zemlju gde pravda živi. Dakle, svaki čovek danas ima tu želju i taj osjećaj. Koliko puta nam je više
svega dosta. Ne možemo da izdržimo. Čak i ako je nama sve lepo, čak i ako mi nemamo problema, i niti je nas ko lično uvredio, niti mi koga lično uvredili. Da zamislimo jednu idealnu situaciju. Ali gledajući sve to ko nas kako pati, gledajući decu kako gladuju i umiru, gledajući nepravdu na ovoj svetu prema ugroženima, prema manjinama, prema ženama, prema starima, mi jednostavno želimo bolji svet, gde živi pravda. Isus je obećao da će stvoriti ovaj novi svet. Biblija govori o obnavljanju ovog poretka i ne o popravljanju ovog starog i klimavog auta, jer mi znamo da koliko god popravimo auto, on nikad neće biti nov. Isus je rekao da će načiniti sve, sve potpuno novo. Ne znam šta sam uradio, ali ok, to je. Filipljanima 3.20 kaže, jer je naše življenje na nebesima, otkuda i spasitelja očekujemo gospoda svojega, Isusa Hrista. Ne da su se prvi hrišćani nadali Isusovom dolasku, nego oni kažu, mi već sada živimo tamo. Strašno je predati se činjenici da mi živimo samo ovde, da je ovo sve što postoje. I zato iz ovog mladića koji je umirao od raka, jedina uteha bila da njegovo življenje bude gde? Tamo gde zvone nebeska zvona. On nije želeo da, kad je naišao taj strah, kad je naišla velika bol, verovatno ona emocionalna i duhovna veće nego fizička, kad je taj bol naišao, on je razmišljao o boljem svetu, o nebeskim zvonima, gde će jednog dana sa svojom majkom živeti bez bolesti, bez bolesti. I zato prvi hrišćani kažu, nas ovde progone, nas ovde ne vole, nas biju za Hrista, ali mi već sada živimo gore. Mi smo se toliko predali i toliko poverovali u obećanje o nebu da smo mi već gore. Odakle očekujemo spasitelja, gospoda svojega, Isusa Hrista. Jedan izveštaj kaže da kada su dvojica američkih turista došli u posetu kod poljskog rabina Hofec Haima, hteli su da ga upoznaju, on je bio poznati rabin, pisac u to vreme i došli su kod njega da ga obiđu i vrlo su se začudili sa njegovom kancelarijom, zato što u kancelariji samo bila polica sa knjigama, jedan mali sto i jedna klupa, vrlo skromno, vrlo jednostavno. I ova dva američka turista su upitala rabina, pa gde vaš nameštaj? A on im je šaljivo odgovorio, a gde je vaš? Oni su rekli, pa mi smo samo turisti, mi smo samo ovde u prolazu. On je rekao, pa i ja sam. I ja sam samo u prolazu. To je ono verovanje i ona nada koji su hrišćani i oni koji su verovali u Boga imali od početka. Da smo mi ovde samo u prolazu. Jer ako mi nismo ovde samo u prolazu, onda je jedini smisao života smrti, onda treba svi da sakupimo što više nameštaja i što više možemo bilo čega u ovom životu, zato što je to sve što imamo. Dakle, jedina nam je nada da smo mi ovde samo u prolazu. Isus je rekao da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte, mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kada otidem i pripravim vam mesto, opet ću doći i uzet ću vas k sebi, da i vi budete gde sam ja. Dakle, Isus je obećao kada je bio tu prvi put na zemlji. Mi znamo koliko je učenicima ovo bilo teško da prihvate. Čak i ako je ovo ponavljao više puta, mi vidimo, pogotovo u 14. poglavlju u Evanđelju po Jovanu, on nastavlja da ponavlja ovo obećanje i da objašnjava učenicima da on mora da dođe, da će doći Sveti Duh, da neće biti sami. Međutim, bilo im je teško da se rastanu. Jedva su pristali na ovakvu ideju. Međutim, kada je Isus konačno otišao, oni su se tako uhvatili za ovo obećanje i čekali su kada će Isus da ispuni ovo. On je rekao, ide da pripravi mesto i hrišćani čekaju Isusov dolazak da bi bili tamo gde je i on, da budu sa Bogom u večnosti. Cilj
svakog hrišćanina bi trebalo da bude, da živi sa Bogom u večnosti. Dakle, ovde smo samo u prolazu, kao kad odeš negde na putovanje, pa može da bude i zanimljivo, može i da ne bude, jer tako, ali uvek čekamo da se vratimo kući pa kažemo dome, slatki dome. Najlepše je biti kod kuće. Koliko god je bilo lepo putovati, najlepše je da budemo kod kuće. To je ona nada hrišćanske crkve. Želimo da idemo kući. Nedostaje nam kuća, tamo gde je naš spasitelj. On je bio tu malo s nama i videli smo koliko je dobar, videli smo da je to naš smisao. Mi želimo da idemo tamo gde je on. Prva Solunjanima 4.16 daje ovo obećanje i kaže, jer će sam Gospod sa zapovešću, s glasom aranđelovim i s trubom Božjom sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Dakle, tekst ponavlja ovu nadu i vi sigurno znate da je ovaj tekst dat u kontekstu nade koju ljudi trebaju da imaju kada neko umire u njihovoj porodici ili blizak čovek koga vole. I apostol Pavle kaže, nemojte da tužite i da jadikujete kao svet koji nema nadu. I kaže, ovim tešite jedni druge, da će Hristos sići s trubom Božijom i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Dakle, obećanje o vaskrsenju, onima koji su umrli, da će vaskrsnuti kada Isus bude došao, a potom tekst nastavlja, mi živi koji smo ostali zajedno sa njima, bit ćemo uzeti u oblake. Dakle, bez obzira da li smo umrli, bez obzira da li smo živi u trenutku kad Isus dolazi, apostol Pavle kaže, ako smo verovali Hristu, ako smo predali svoje srce Hristu, mi ćemo otići sa njim. Dakle, ono obećanje koje svi želimo, a to je da budemo tamo gde je Hristos, da odemo tamo gde on prebiva, da odemo na mesto gde pravda živi večno, to će se ostvariti. Bez obzira što je neko tebi drag umro, ako je verovao u Hrista, on će biti vaskrsnut. I mi ga nećemo preteći, već on će prvo da vaskrsava, ako se mi nađemo živi kad Isus dođe, mi ćemo zajedno da odemo u susret Gospodu u nebo. I onda tekst kaže, i tako ćemo svagda s Gospodom biti. Opet, dakle, ta zadnja nada, ono što zaokružuje ovu izjavu, nije samo vaskrsenje. Ova nada ne bi bila takva nada kada bi nas Isus vaskrsao i ostavio na istoj ovakvoj klimavoj, kljakavoj zemlji. Već nada koja ovde postoji jeste da pošto budemo vaskrsli, mi ćemo otići tamo gde je on i svagda biti u njegovom prisustvu. Vratit ćemo se ponovo u taj edemski vrt, obnovljeni edemski vrt, ako želite. Ono što je izgubljeno na početku, ono što je Bog imao za čoveka na početku, to je da živimo u zajednici sa njim, kao jedna porodica. Sigurno smo mnogi od nas iskusili ovde, ostavili smo svoju porodicu negde tamo preko okeana. Moja supruga i ja nemamo ovde nikoga od familije. Svi su nam sa one strane okeana i oni željno čekaju jednom sedmično da im se javimo i mi također, tako da vidimo unuke. Lepo nam je ovde sa svima, imamo puno prijatelja ovde, predivnu crkvu, jednu i drugu, ali dom smo ostavili sa one strane okeana. To je bila čežnja hrišćana, da svakda budemo u domu sa našim ocem, večno. Tekst je rekao da ćemo vaskrsnuti, da će nas Isus vaskrsnuti. Šta možemo iz Biblije da naučimo o tome kako će biti to telo? Da li će to biti isto ovakvo telo ili nekako drugačije? 1. Korinćanima 15.52, apostol Pavle kaže, i mi ćemo se pretvoriti, jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost. I ovo smrtno treba da se obuče u besmrtnost. Dakle, kao što rekoh, nećemo dobiti neki prepravljeni auto, nego potpuno novo, neraspadljivo, besmrtnost. Ono telo koje su Adam i Eva imali pre pada u greh. Gospod će nam povratiti to telo koje će moći večno da živi u njegovom prisustvu. Filipljanima 3.20 kaže, koji će preobraziti naše poniženo telo da bude jednako telu slave njegove. Sećate se da je Bog stvorio čoveka po svome obličju. I ovaj tekst nam kaže da ćemo mi ponovo biti stvoreni po
Božjem obličju, po Isusovom obličju, da će naše poniženo telo opet biti jednako telu slave njegove. Bićemo opet slični Bogu. Opet ćemo biti u zajednici sa njim na ovaj poseban način. Bog je stvorio stvorenja slična sebi da bi mogao s njima da komunicira. Tako, mi najbolje odnos imamo s onima koji su slični nama. Razumemo se, na istoj smo frekvenciji. Bog želi bića slična njemu, sa kojima može da ima konverzaciju, emocionalnu, društvenu zajednicu, moralnu zajednicu. I Bog obećava da će potpuno da nas obnovi, da ćemo i moralno i fizički opet da budemo slični njemu i da ćemo imati neraspadljivo telo. Nema više bolesti, nema više raka. Dakle, Isus kada je vaskrsao, on je imao drugačije telo i on je rekao Mariji, nemoj da me se dotičeš, jer tako, treba da ode kod oci da se vrate, ali to telo je bilo potpuno drugačije, on je dolazio i nestajao, prosto jedna misterija vezano sa tim kako je on mogao, jer tako, da se pojavljuje na određenim mestima i da, jer tako, prosto ne poštuje one zakone koje mi poznajemo fizičke ovde. Dakle, bio je drugačiji nego kada je bio utelovljen. Ono što je deo ove nade jeste da će Bog stvoriti novi Jerusalim, novu zemlju i novo nebo gde ćemo živeti. Tekst kaže u Otkrivenju 21.1. Videh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora više nema. Dakle, ovo je vrlo, vrlo važan tekst. Zašto? Zato što većina hrišćanskog sveta veruje i govori o tome kako ćemo mi večno biti na nebu, lebdeti, kako je smisao života da pevamo oko Božjeg trona i kako ćemo nekako lebdeti i leteti. Prosto objašnjavaju to na neki mistični, ezoteričan način, neuhvatljiv. Razne crkve govore na razne načine o svemu tome, ali jednostavno u pitanju je jedan misticizam, jedan način života koji je potpuno drugačiji od onoga što mi poznajemo. Međutim, Biblija nam kaže da će Bog stvoriti novo nebo i novu zemlju i da će Bog obnoviti onaj plan koji je originalno imao sa čovekom, a to je bilo da čovek živi na ovoj planeti, da je održava, jer tako, biljke, životinje, da ima kontrolu na njima, da jednostavno uživa na ovoj planeti i da živi život kakav mi sada znamo samo u savršenom smislu, bez greha i verovatno bez mnogih stvari koje smo mi izmislili kao pomoć, makar verujemo da nam pomažu. Ali Božji je plan da ponovo obnovi onaj originalan plan, da čovek živi na planeti, da živi kao ljudsko biće, da ima isto telo, samo neraspadljivo, kao što je bilo originalno Adamovo. Da postoji novo nebo i nova zemlja. Dakle, čovek neće leteti i lebljati negde u svemiru, u nekim, kako god ljudi zamišljaju, svetlucavim i tamnim i koje kakvim plavičastim predelima neba, već će Bog da živi kao čovek na zemlji. Jer tako, to verovanje o lebdenju je upravo povezano sa verovanjem u besmrtnu dušu, astralno telo i kakve god pristupe da ljudi imaju tome u kakvom će obliku čovek biti kada umre i da li će vaskrsavati posle ili neće. Ali Biblija jasno uči da će čovek imati telo i da će živeti na zemlji. Kaže, ja Jovan videh grad sveti Jerusalim, nov gde silazi od Boga s neba, pripravljen kao nevesta ukrašena mužu svojemu. Dakle, sad u jednom simboličkom smislu, onaj Jerusalim koji je razrušen, koji je stajao za Božje uporište, za Božji narod, tamo gde je bio hram. Dakle, sada će taj Jerusalim biti obnovljen, pošto je Vavilon uništen, proučavali smo jutros o Vavilonu, pošto je Boži neprijatelj uništen, dolazi novi Jerusalim koji više nikada neće biti srušen. Dakle, koji će Bog sazidati, koji nije čovek sazidao, već Bog, pripravljen kao nevesta ukrašena mužu svojemu. Dakle, novi Jerusalim silazi odakle? S neba. Dakle, Bog stvara novu zemlju i onda novi Jerusalim silazi s neba na zemlju, da bude tu. Gde ćemo i mi živeti? Na zemlju, u novom Jerusalimu. Dakle, novi Jerusalim neće biti negde na nebu za celu večnost. Naravno, tu postoje ovih 1000 godina, milenijum,
između Isusovog drugog dolaska i ovog spuštanja Novog Jerusalima, gde ćemo mi biti negde u Božjem prisustvu, ne na ovoj planeti. Ja ne želim da idem toliko daleko da kažem kako će to biti tamo, da li ćemo biti na nekoj drugoj nekakvoj planeti ili kako će biti, ne usuđujem se o tome da pričam jer ne nalazim dovoljno informacije u Bibliji, ali ćemo provesti 1000 godina sa Bogom, sudeći, jer tako kako Biblija kaže u Otkrivenju, sa Bogom, gledajući, razmatrajući zašto je neko nije spašen, jer tako Bog će nam davati odgovore na mnoga pitanja. Dakle, samo tih 1000 godina su jedan period, jedan vakum koji je drugačiji. Međutim, posle toga, Bog stvara novu zemlju, i Jerusalim silazi dole i tu ćemo živeti za celu večnost na novoj planeti. Nećemo nigde lebdati. Dakle, Bog ima najlepši plan koji bi čovjek mogao da zamisli. Ja iskreno vam kažem, ne želim da budem ništa drugo nego srećan čovjek. Nikad nisam imao želju da budem ni heruvim, ni serafim, ni ti običan anđel. Jednostavno želim da budem srećan čovjek, bez greha, bez problema, bez bolesti. Da se radujem i da ne moram da razmišljam, jer tako, ni o umiranju, ni o čemu. To je moja želja. Moja želja nije da leptim po nekim ni mračnim, ni plavičastim prostranstvima. Želja mi je da živim večno ovako kako sad živim. Da budem čovek koga je Bog zamislio. I to je ono što Bog zapravo i obećava svima nama. On obećava život kakav bi svako poželao. Da živimo kao što jesmo, samo bez bolesti, bez tuga, bez svađa i problema i ogovaranja i umiranja. Dakle, savršeni život i još u njegovom prisustvu. I ču glas veliki s neba gde govori, evo skinije Božja među ljudima i življeće sa njima. Evo skinije Božja. A reč skinija znate da znači šator, jer tako, što je zapravo reč koja se koristi za prvi hram, onaj šator od sastanka u Starom Zavetu. I ovaj se termin ponavlja nekoliko puta u Novom Zavetu, u Starom Zavetu se uglavnom odnosio u ovom kontekstu, jer tako, Boga i njegovog prisustva na šator od sastanka, na onu prvu svetinju koju je Bog naredio Mojsiju da napravi u pustinji. I taj šator od sastanka, taj Božji hram, je bio lociran u sredini Božjeg naroda. I oni su bili, sva plemena su bila pravilno raspoređena oko tog šatora od sastanka ili hrama, a Bog je bio u sredini među njima. I ovaj tekst upravo to kaže, da sada taj šator Božji hram ili Božje prisustvo, ako hoćete, što je bio smisao i centar Božjeg hrama, će zaista biti u centru među ljudima. Postoji još jedan tekst zanimljiv, to je u Evanđelju po Jovanu 1.14, gde kaže i reč postade telo i useli se među nas, pun blagodati istine. Ta reč useli se je zapravo ova ista reč, skene u grčkom, što bi trebalo da se prevede ušatorio se među nas. Razapeo je svoj šator među nas, živeo je među nama, u sred okola. I upravo to što je Isus uradio na ovoj zemlji, Bog će ponovo da uradi na novoj zemlji. On će se spustiti i svoj presto će napraviti na ovoj planeti. I zaista će razapeti svoj šator kao onoj pustinji, samo više neće biti pustinja, nego prelepa obnovljena planeta i živeće sa ljudima. To je obećanje koje Biblija daje. Ljudi sanjaju o obnovljenju zemaljskog Jerusalima, naoružavaju se, prave strategije kako će ko da osvoji Jerusalim i na čijoj će strani biti. Međutim, ono obećanje koje Biblija daje jeste da će Isus vladati u novom Jerusalimu, na novoj zemlji, gde će ljudi živeti u obnovljenim telima. Uzalud ljudi sanjaju o zemaljskom, o zadržavanju onoga što je na ovoj zemlji. Bog je obećao da će On to izgraditi i da će On učiniti za nas. Nebo je stvarno mesto. Nebo nije nešto umišljeno, nije stvar mašte,
Nije stvar, danas ljudi mnogo razmišljaju o kompjuterima i o tome kako će možda život da se svede na to kako ćemo mi da ležimo, a u nama će da budu kompjuterski čipovi i programi i jednostavno nama neće više biti potrebno da se krećemo ili da radimo stvari, već je kompjuterski čip da jednostavno stimuliše naš nerv i mi ćemo da osjećamo kao da smo negde na Bahamima, jer tako, onda će da stimuliše drugi nerv, mi ćemo da ostavimo kao da jedemo lepi kolač i tako dalje. Mislim, teoretski to je moguće, zato što sve što vidimo, sve što radimo se dešava u mozgu, jer tako, celokupan proces. Kad bi mi znali perfektno da stimulišemo svaki taj nerv, mi bismo imali potpuno isti doživljaj, teoretski, što je praktično, verujem, apsolutno nemoguće. Takav neće biti život na nebu, da smo mi negde lebdimo, a naši su nervi stimulisani i mi kao nešto zamišljamo da nam se dešava. Nebo je stvarno mesto, gde mi imamo stvaran odnos sa Bogom. On nije lenj kao čovek da je uposlio kompjutere i robote da rade stvari, da on ne mora da ima posla sa ljudima koji su nezgodni, jer će robot to sve tačno obaviti. Bog želi da se druži sa nama, nebo je stvarno mesto. Mesto gde će Bog kao u Edemskom vrtu da šeta sa čovekom, da se druži sa čovekom. Otkrivenje 21.4 kaže Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih i smrti neće biti više, ni plača, ni vike. Apostolu Jovanu koji je primao ovu viziju, ovo je strašno značilo, jer to je sve što je on čuo do sada, od kad je Isus otišao, nastavili su da progone hrišćansku crkvu, ubijaju apostolu, ubijaju hrišćane, čuo se samo plač i vika, on se nalazi na tom pustom ostrvu, okružen samo morem, zato tekst i kaže, verovatno, mora više nema. Jer ga je more odvajalo od njegove crkve, nije mogao nigde sa tog ostrva, bio je odvojen, usamljen. Bog mu kaže, neće više biti usamljenosti, neće više biti odvojenosti ni od braći i sestara, neće više biti odvojenosti ni od Boga. Bićemo zajedno, neće biti tuge, neće više biti progonstva. Ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. Ovo što znamo sada i sve ove muke kroz koje prolazimo, Bog kaže, sve će proći, Jovane. Sve će proći. Ni bolesti, ni ratovi, deca koja umiru. Mi kada smo bili u Africi, moja supruga i ja, 2004. godine, na kratkom misionarskom putovanju, naša najveća tuga je bila da gledamo te ljude kojima ne možemo da pomognemo. Otišli smo kao studenti koji su jedva imali par stotina dolara u džepu, a primali smo toliko pisama, a i ona koja nismo primili nije pravilo razlike, jer smo videli kolika potreba postoji. Jednostavno, želiš da pomogneš tim ljudima, a ne možeš da im pomogneš. I jako smo želeli i čekali da se vratimo što pre kući. Jer nismo emotivno mogli da izdržimo, da ih gledamo kako gladuju, kako se muče, a mi ne možemo da ih pomognemo. Bog kaže, toga neće više biti. Na novoj zemlji tako nečega neće više biti. Neće više Afrika biti smetlište sveta za lekove kojima je istekao rok važnosti i za automobile koje više ne trebaju Japanu i nikome i tako dalje. Bog će stvoriti novu planetu gde pravda živi. Jer, gle, ja ću stvoriti nova nebesa i novu zemlju i što je pre bilo neće se pominjati niti će dolaziti na um. Zanimljivo je da kaže da će stvoriti nova nebesa i novu zemlju. Znači, ne samo planetu zemlju. Nama je uništen i nebeski omotač. Atmosfera nam je uništena i zatrovana. Oni koji su imali prilike da odu malo sa Space Shuttle-om, jer tako, izvan atmosfere, kažu da je atmosfera jedno smetlište planete, da kruži sve i svašta, olupine starih, ovih, kako se zove, satelita i svega i svačega tamo u svemiru. Kaže, onoliko koliko je zagađena i prljava zemlja, takva je atmosfera. Jednostavno, moraš da se nadeš kad prolaziš sa Space Shuttle-om da nećeš da udariš u nešto tako. Tako nam izgleda atmosfera. Sve smo uništili. Bog kaže, sve ću stvoriti novo. I zemlju, i nebo. I u moralnom smislu. Neće više biti ni tih zlih demona, niti Sotone, niti koga sličnog na nebu. Sve će biti novo. I tele i lavić bit će zajedno i malo dete vodit će ih. Neće uditi ni potirati na svoj svetoj gori mojoj. Ja sam umeo da kažem ljudima koji govore da postoji harmonija između čoveka i prirode. Ja sam rekao, ok, onda ide u prirodu.
idi u Kanadi malo u šumu pa vidi. Na kraju krajeva i ovde, idi u park, jer tako negde malo da ima više šume. I pa vidi kako će da bude. Da li će medved i vuk da te pozdrave, jer tako, ili ne. Međutim, na novoj zemlji postojeće harmonija, ne samo među ljudima, između Boga i ljudi, već između ljudi i životinja. Neće li to biti predivno? Igrati se sa tigrom, igrati se sa lovom i nemati nikakvog straha od tih životinja. Dakle, učestvovat ćemo u pravim aktivnostima. Ovo nisu aktivnosti stimulisanog mozga, ovo nisu maštanja i ne znam kakvo stanje duše koje će nam doneti neku udobnost ili stapanje sa božanskom energijom i božanskom masom kao što uči hinduizam, već aktivnosti, život, radost sa ljudima, sa životinjama, sa Bogom. Nebo je stvarna stvar. Isaija 65 kaže, i oni će graditi kuće i sedeće u njima i sadiće vinograde i ješće rod njihov. Neće oni graditi, a drugi se naseliti, izabranicima će mojim oveštati delo ruku njegovih. O, nije li to lepo da neće doći banka da vam uzme kuću? Ja znam da su mnogi ovde imali takvo iskustvo. Trudio si se, radio si, kupio si kuću, tržište je propalo i banka je uzela. Tekst kaže, neće se više desiti. U njihovo vreme, jer tako, oni bi napravili kuće, posadili bi vinograde i onda bi otišli na Jom Kipur u Jerusalim i kad bi se vratili, sve je opustelo, sve poklali lopovi jer nisu bili tu. Neće se više to desiti. Neće više doći Asirija, neće doći više nikakav Vavilon da opusti vašu kuću. Sve će biti sigurno, sve će biti mirno. Međutim, ono što je isto važno da primetimo jeste da je stvarni život. Opet ćemo živeti slično, bez greha. Kuća će sigurno biti bolje i život će biti kvalitetnije, priroda će biti lepša, ali je život stvaran. Neće raditi uzalud, niti će rađati za strah. Neće više niko raditi 3 meseca i 6 meseci, a da nije primio platu. Tako, u uslovnom smislu. Ne znam da će tamo baš biti plate i takvog sistema kao što znamo sad, ali neće više biti takvih bojasni, jer će biti seme blagoslovenih od Gospoda i natražje će njihovo biti sa njima. Dakle, potomstvo, naša deca, bit će sa nama, bit ćemo svi zajedno, svi koji smo prihvatili Hrista i odlučili se dok smo sedeli na pragu večnosti da zakoračimo još jedan korak dalje i da nastavimo u večnosti sa Gospodom. To je obećanje onima koji žele da pređu taj prag večnosti na kome sada svi sada sedimo. Dakle, Bog će zaštititi sve plodove, ništa više neće propasti jer ćemo biti blagosloveni. Matej 8.11 kaže, i to vam kažem, da će mnogi od istoka i zapada doći i sešće za trpezu sa Avramom, Isakom i Jakovom u carstvu nebeskome. Za jednog Jevrejina ovo je bilo malo teška stvar da se shvati, tako da će neko sem Jevreja biti u carstvu nebeskom. A Isus im kaže, mnogi će doći sa istoka i sa zapada i sešće sa Avramom, Isakom i Jakovom. Mnogi narodi, raznih rasa, raznih boja kože. Sada ljudi još uvek, koliko god, jel tako, se trude da tolerišu jedni drugi i postoji nekakva tolerancija u 21. veku, još uvek postoje različitosti koje ljudi postavljaju i privrženi su onima kojima su im slični. Međutim, na nebu ćemo svi biti zajedno. Neće biti razlike i radi toga nije potrebno da razlike postoje ni sada, jer ćemo svejedno živeti u večnosti svi sa svojim različitostima. Mnogi će doći sa svih strana sveta, Biblija obećava, i bit će spašeni svi zajedno, dakle, na nebu. Šta ćemo tamo još raditi? U knjizi proroka Isaije čitamo, kaže, od mladine do mladine i od subote do subote dolazit će svako telo da se pokloni predavnom veli Gospod. Kada je u pitanju subota, ovo je zaista izvanredan tekst, da ukažemo ljudima da će se subota svetkovati u večnosti. I verovatno logično pitanje koje se treba postaviti jeste, ako su subotu svetkovali do Isusovog prvog dolaska, utelovljenja, i ako je subota svetkovana dok Isus bio na zemlji, i ako su apostoli svetkovali subotu, i ako će subota da se svetkuje u večnosti, a zašto onda između da svetkujemo neki drugi dan, tako?
Nema logike. Biblija kaže da ćemo subotu, svake subote dolaziti pred Gospoda. Međutim, šta znači ovaj tekst i od mladine do mladine ovaj deo? Govori o mladom mesecu, dakle, kada su jednomesečno, jer tako Jevreji imali poseban obred, i tekst kaže da ćemo mi jednomesečno također mladine do mladine dolaziti pred Gospoda. Zašto je ovo? U Otkrivenju 22:1-4 mi čitamo, Jovan prima viziju i kaže, pokaza mi čistu reku vode života, bistru kao kristal koja izlažaše od prestola Božjega i jagnjetova. Dakle, on vidi Božji presto, vidi reku, bistru kao kristal koja izlazi ispod prestola i nasred ulica njegovih s obe strane reke drvo života koje rađa 12 rodova. Vidi Božji presto, vidi reku života ispod Božjeg prestola i drvo života koje je odmah pored reke. I onda kaže, dajući svakog meseca svoj rod i lišće od drveta biješe za iseljivanje narodima. Dakle, knjiga Otkrivenja nam kaže da će ovo drvo rađati svakog meseca. I onaj ko želi da jede sa drveta života, a verujem da ćemo svi sigurno želeti, će trebati jednomesečno da dođe i da uzme plod sa drveta života i da se zahvali Bogu, da dođe pred lice njegovo i da se zahvali za ovaj poseban dar. Dakle, mi ćemo biti svakda sa Gospodom, ali postojeće posebni trenuci. Svake subote ćemo dolaziti pred Boga, da mu se zahvalimo za stvaranje. Prvo stvaranje i drugo stvaranje i spasenje i za sve što nam je učinio, što nam je darovao večni život. Ali isto tako, od mladine do mladine, svakog meseca ćemo dolaziti da uzimamo rod sa drveta života, da uzimamo lišće za isceljivanje. Dakle, na prvim stranicama Biblije čitamo da je taj pristup drvetu života bio zabranjen Adamu i Evi kad su sagrešili. Jer tako i postavljen je bio onaj anđeo da čuva pristup vrtu, da ne bi mogli da pristupe drvetu života. Međutim, sada je taj pristup otvoren i slobodan svima i dolazit ćemo svakog meseca po ovaj rod i više neće biti nikakve prokletinje i presto Božji jagnjetov bit će u njemu i sluge njegove posluživaće ga. I gledat će lice njegovo i ime njegovo bit će na čelima njihovima. Gledat će lice njegovo. Ja ne znam da li shvatamo koliko je ovo snažna izjava da ćemo gledati lice Božje. Koliko ljudi bi poželalo da to može da vidi danas? Koliko ljudi govori, nek mi se objavi Bog da ga vidim, jer tako, nek napiše nešto na nebo. Tekst kaže, gledat ćemo lice njegovo u svu večnost. U 1. Korinćanima 13:12 apostol Pavle, kada govori o ovom shvatanju Boga i razumevanju ko je Bog i šta je Bog, kaže, tako sad vidimo kao kroz staklo u zagonetke, a onda ćemo licem k licu. Sada vidimo mutno, sada razumevamo neke stvari, sada imamo tu nadu i veru u Hristov dolazak, a onda ćemo sve videti. Ovo namerno nisam preveo zato što je poema od Richarda Baxtera i ovako kaže, moje znanje o životu je malo i oko vere je mutno, zamagljeno, ali dovoljno je što Hristo zna sve i ja ću biti sa njim. Moje oko je zamućeno, ja ne vidim dobro i moje znanje nešto vidim kao zagonetke. Ali dovoljno je što Isus zna i što ću ja biti sa njim. My knowledge of that life is small, the eye of faith is dim, but it is enough that Christ knows all and I shall be with him. Zaista, zaista predivno. Mnoge nam stvari nisu jasne, ali ima onaj ko zna, ima onaj ko sve vidi, kome je sve jasno. I on je obećao da će doći po nas, da će stvoriti novo nebo i novu zemlju, i da ćemo večno biti s njim i tada ćemo gledati licem k licu. Dakle, šta da radimo dok čekamo na pragu večnosti? Godine 1991. godine Gallup anketa je pokazala da 78% Amerikanaca očekuje da ode na nebo kada umru. Međutim, mnogi od njih
kada su bili upitani o tome i su izjavili da se skoro nikada ne mole, da skoro nikada ne čitaju Bibliju ili odlaze u crkvu. I čak su priznali da oni više žive da udovolje sebi nego Bogu. Međutim, još uvek 78% veruje da će biti na nebu. I oni koji su pravili ovu anketu na kraju zaključuju i kaže, mi uopšte ne shvatamo zašto oni žele da bude na nebu. Jer ako ti ne voliš da čitaš Bibliju, ne voliš da se moliš i crkvu, ne voliš takav način života i Boga, zašto bi onda živeo večno sa Bogom? Kakva je logika? I verovatno naši izbori u ovom životu nam pokazuju gde se nalazimo dok čekamo na pragu večnosti. Ako smo u toku ovih predavanja zaista osetili i doživeli da sedimo na pragu večnosti, da samo što nije počelo, da svi znaci pokazuju da Isus uskoro dolazi, da će uskoro ostvariti to obećanje, onda je vreme da donesemo tu odluku, da izaberemo kome ćemo služiti, da izaberemo sada kojim ćemo putem krenuti. Biblija kaže, danas, ako glas njegov čujete, ne budite drvenastih srca, danas izaberite. Znate nekad kad prođete izlaz, exit na putu, pa onda uzme dugo da se vratiš. Međutim, doći će trenutak kad više neće biti exita, kad je poslednji exit. Sjeća se kad idete, pa kaže, last turn before the toll road, right? Then you have to pay. Jednom će doći do tog poslednjeg exita, poslednjeg izlaza. Posle toga će se računi svoditi. Biblija kaže, danas ako glasnimo čujete, dok čekamo na pragu večnosti, Bog nas poziva da danas donesemo tu odluku za njega, da danas odlučimo da provodimo vreme sa njih, čitajući Bibliju, zamisljajući ono što će biti stvarno jednoga dana, uzdajući se u njegovu nadu, moleći se, provodeći vreme u crkvu i hrabriti druge ljude da se uzdaju jedinu stvar koja je stvarna i koja ima smisla. Ronald Reagan je, izveštaj kažu, dok je bio mali, jednom bio odveden od strane svoje tetke, htela da mu kupi nove cipele i odvela ga je kod obućara i rekla mu, hajde sad objasni ovom obućaru kakve želiš cipele. I obućar ga je pitao, dobro, Ronalde, da li bi želeo da budu okrugle napred ili kockaste? I on je razmišljao, pa kaže, pa ne znam, pa kaže, nisam siguran. I onda mu je obućar rekao, dobro, ajde, uzmi još par dana, pa dođi i reci mi kakve želiš cipela. Prošlo je par dana, Ronald Reagan je opet sa svojom tetkom svratio kod obućara i obućar ga pita opet, Ronald, jesi odlučio kakve želiš cipele? Hoćeš da budu napred kockaste ili oble? I on kaže, ja ne znam, naš, razmišljam puno, još nisam siguran, neki ljudi nose ovakve, neki onakve. On je rekao, dobro, kaže, ajde, svrati opet za par dana ovde. I kada je za par dana Ronald Reagan opet svratio sa svojom tetkom, obućar mu je rekao, evo, napravio sam cipele za tebe. Pa kaže, pa kako si napravio? Da, kaže, evo, napravio sam, ajde, probaj da vidiš da li ti odgovaraju. I kada je on izvadio cipele, jedna je bila kockasta, a druga je bila okrugla. I tada mu je ovaj obućar rekao, nadam se da ćeš danas naučiti jednu lekciju. Ako ne doneseš odluku sam za sebe, neko drugi će je doneti umesto tebe. Braćo i sestre, Bog nas poziva da danas donesemo ličnu odluku. Nećemo još dugo moći da hodamo u jednoj kockastoj, jednoj okrugloj cipeli. Doći će dan kada ćemo morati da se odlučimo kakve cipele želimo, kockaste ili zaobljene. Doći će trenutak kad više neće biti povratka nazad. Zato nam Biblija kaže, danas, ako glas njegov čujete, ne budite drvenastih srca. Odlučimo danas kako ćemo provesti večnost. Odlučimo danas da li večno želimo da provedemo sa Hristom u zajedništvu s njim na novoj nebu i novoj zemlji gde pravda živi, ili želimo da zaista
cilj ovog života bude čekanje smrti umesto čekanje večnosti. Neka Gospod svima nama pomogne da dok sedimo na pragu večnosti, zaista večnost i dočekamo. Amin.